Pričinilo mi se. Šta? Odjedno mi se pričinilo. Gore na šestom spratu živi vampir. Vidiš ti onemo vrata u crvenu fleku? Molim. To on noću doleće i pije mi krv. On liči na njega. Ko? Maksim, tvoj Maksim. Samo ona je ćela i na fleku na čelu. Liči mu valjda na vampira, a? Pa nije valjda da sam toliko ružan. Vi grešite, evo. Evo. Evo, molim vas. Evo, pričajte sami i povucite, evo. Samo to mi je smešno. Sutra nova godina, znaš? I treba da se slavi. Ja kupio jelku i svećice i okitio sve i stavio deci poklone, razumeš? E, i nova godina. A moja čerka pravo pesticama na nju, na mačku, e, vrišti, kaže, šta ona to govnarka, mjau, mjau, razumeš? Jao, kako obožava životinje moja čera, jao. E. Ja čuo ovdje ima nekakve, neko, studentska, nije studentska, ma đavo će znati, rekao, ostavit ću je pored praga, ma ne klupi oni glavu, šta će s njom, razumeš? Ali vidim gori matricu i uđe ka tamo Rimka. Glavu mi bradom, kaže, daj flašu, rešit ću te bede za sekund. Kaže, ja tako kad dođe, merim i merim, razumeš? A ona kaže, evo, ja ću da te rešim bede za sekund, znaš? E, Rimka, to! E! Koliko puta su mi samo molili, slikaj se. Pa za šta? Slikaj se. Pa za šta? Pa za fotke, za novine. Aaaa, da, mislim. Ovo sam ja tako. Da. A ona neće da prestane s tim, razumete? I sad, prošao je jedan mesec, i on ušao u autobus, znate? I ovaj, i vidim devojku, plava, duga kosa do poda, sedi u rukama, drži cveće. I šta će, pa prišao, ne može više čovjek da izdrži, trpe, ne zna. I prišao on, ona sedi, znate, i on stao ovako isto, njej neće se pomeri. Neće se pomeri, i ona mu kaže, odlazite od mene, odlazite, ako se ne pomerite, ja neću ustati. Ma on ni makac, i on stoji ovako nad njom, ona neće da ustane. I autobus obišao jedan krug, obišao drugi krug, zovete, a on i dalje stoji, ona sedi. I ona je ustala, ali nema jednu nogu, znate. Ne, ona umjesto noge ima protezu, razumete? Protezu! Pa ne, ali odmah je pošao sa njom, razumete? On je pošao sa njom i onda se desila ljubav, ono, sve što treba da ide po redu i živjeli su srećno do kraja, sve do samog kraja, dok je nije spustio u crnu zemlju, znate, dok je nisu sahranili. Eto, to bi trebalo isto, ono, da se napišao. A jel volim ti vi životinje? Luda, luda, luda! Ja obožavam životinje, sad. Ja znam jednu bajku, Puškinovu. Bajku o mrtvoj carevoj kćeri. Jel znaš nju? To znam, ko to ne zna. Ajde, ispričaj. Ja to više iz knjige, ne znam ja to na pamet. Znam ja. Najstariji tužno kaže. Spavaj mirno, krine bela. Lepoto ti gora krije, a duh ti se nebu vije. Bila si nam svima draga, seja mila druga blaga. Nikom nećeš ljubav biti, tvoj stas će grob krviti. Nisam gledala.